Pa dobro, jeste djelovalo i to je neki model koji je realno naš stil igre i realno model koji moramo da još nadogradimo. Bilo je možda u prvih 20 minuta malo i straha, posle toga smo počeli bolje da funkcionišemo. Mislim da smo još imali problema oko organizacije tog visokog pritiska i dosta lako su nam izlazili iz naše prve linije presinga, tako da smo mnogo trčali u prvih 20 minuta bez rezultata, ali to je ono što mora i zahteva igra u nekim delovima. Posle toga smo, mislim, kontrolisali igru, znali smo koliko možemo, postigli smo golove, pobedili utakmicu, ali ajde na stranu ti golovi i pobeda, jer je ovo prijateljska utakmica koja ne nosi nikakav značaj. Mislim da definitivno imamo problem kada treba da igramo za golove i pritisak te pobede. Ne treba to da bude tako, treba svaku utakmicu da odigramo kao ovu danas. Pa jeste, ali mislim da je sama utakmica bila takva da gde su realno gledano oni u težoj poziciji nego mi. Mislim da je njihova ta nervoza više bila prisutna, nervoza je bila više prisutna sa njihove strane. Mi smo samo odgovorili agresivnošću i iz nemoći izlazi ta njihova nervoza. To je to. Definitivno i svi mi znamo koji se bavimo fudbalom da Čučić zaslužuje veliki kredit i zaslužuje veliko strpljenje. On je pokazao i sigurno mnogo udela u ovoj igri današnjoj je njegovo, ima stil, ima način, ima jasnu viziju. Mi moramo da se skoncentrišemo sada bez prevelike euforije, bez prevelikog opuštanja. Ovo je model, ali mislim da ovo nije i dalje dovoljno za konačan cilj. Mislim da je ovo jedina utakmica koju smo igrali da ne primimo gol. Kratko odgovor. Tako da ovo sve smo utakmice igrali da damo gol. Ovo smo jedino igrali da ne primimo gol. Možda mala razlika, ali dovoljno za pobjedu.